velika čast da počastim našeg ovoga Selvina Kamermana jednom pjesmom. A on zna koja je, dobro, ako izabrat ćemo nešto baš za njegovu dušu, što on voli. Može. Ajde. Ajde, pogodi ga upijet. I to opet. Evo, ko hoće zaigrat, možemo li zaigrat. Ispio si mene, ispio sam treć, sam izdeo drugu, sad i da si njen. Ispio si mene, ispio sam treć, sam izdeo drugu, sad i da si njen. Bacio si čašu, razbila se sam, ne treba ti ona, ne treba mi ja. Bacio si čašu, razbila se sam, ne treba ti ona, ne treba mi ja. Naše drage Kamermane i sve najljepše. Što ne? Ajde malo.